ova glava što Skoplja gleda na zemlji sobstvenu trupinu, da nije i to glava pobednika. Jeste, prijatelji. I pogledaj dobro da je upamtiš. Ne viđa se ovako glava svakoga jutra. Ako taj život zaista vredi koliko kažeš, zašto ga toliko nije platio i Branković? Vukov ne vredi, ali vredi Obilićev. Priđi, Bojezid. Pogledaj kako je lepa glava kojom se kupuje carstvo nebesko. Za tu glavu kojom ti kupuješ nebo, niko ti ne bi dao ni glavicu luka. Ova glava se ne polaže u grob, nego u temelj. Ova glava mnogo priča. Odsecite. Dopusti čestiti care. Ko si ti? Sluga Milutin. Ako hoćeš da moliš za njegov život, samo ćeš džabe otvarati usta. Dopusti mi čestiti care Bajazite, da na ove grešne i ranjene ruke dočekam svetu Lazarevu glavu. Pa dočekaj. Ne vidim da će mu od toga biti lakše. Kaži sad, Lazare, ko je pobednik? Ti s glavom na panju ili ja s krunom na glavi? Ono što je za tebe panj, za mene je prag. A što se pobede tiče, Bajazite, mi smo se tukli u različitim bitkama. Ti si pobedio u tvojoj, ja u tvojoj. Hvala ti, gospodi, što si mi dopustio da me na ovom pragu ozari i ogreje večer.